Ja želim na početku da istaknem jednu činjenicu da je uprkos pokušajima obstrukcije dela ljudi iz opozicije sednica privedena na kraju regularno i završena, što je na kraju krajeva bio naš cilj. Izgleda da je prevelik broj reality programa na televiziji doprineo da se pokušaj dela ljudi da pretvore Skupštinu opštine u reality program. I tako su se i ponašali, ali ono što je predsednik Skupštine istakao, ovo je vrlo velika prilika da široki krug ljudi Pirosjanaca vidi kako se narodni poslanici i odbornici ponašaju u Narodnom parlamentu, krajnje bahato, krajnje nekulturno i pokušaj da manjina silom zavlada nad većinom. Ja mislim da to je iskorenjeno još u neko vreme posle Drugog svetskog rata. Pružili smo im priliku da diskutuju o tačkama dnevnog reda koje su predložili. Nisu hteli ni da se osvrnu na te tačke dnevnog reda, im je bilo važnije da blokiraju skupštinsku govornicu, da ne može normalno se priča. Pružili smo im priliku da učestvuju u jednom normalnom dijalogu. Oni su sve to stavili po strani i jednostavno hteli da blokiraju rad sednice. Hteli su da izazovu incident, hteli su da ovde dolazi obezbeđenje, da se sa njima tuku. Dakle, to je za mene velika bruka i to u istoriji pirotskog parlamentarizma nije zabeleženo. Mi smo smatrali da je Pirot i da ljudi koji učestvuju u parlamentarizmu Pirota da su kulturni ljudi, da ako se nešto na dnevni red predloži, a ne usvoji ga većina, da je tu kraj diskusije, da ne može da se nametne dnevni red silom. Nažalost, videli smo i na prošloj sednici, sada na ovoj još više, da je bukvalno pokušano da oni određuju, grupa, čak nisu učestvovali ni svi iz opozicije, što je pohvalno, ali grupa njih pokušali da nametnu dnevni red diskusiju, da zauzmu govornicu, čime to pravdaju i kako bi se to opravdali, ja ne znam, ali je velika prilika bar da ljudi vide ko su pretendenti na vodeće funkcije u ovom gradu. I ako im narod da poverenje, ja se plašim za potpuno osnovano, čime se plašim za stabilnost grada u svim segmentima funkcionisanja.